Nadahnula me ljubav za prema sviju. Naučila me blagodarnost. Porastao sam kao Titova vojčika, a ne kao Dibištela. Zato mi je dobro među ljudima. Svuda se blagodaran čovek ceni, voli, priziva i njegu. Jedino tako slobodnije koračam po ovom svijetu. Ovo saznanje je samo jedan u nizu darova moje majke, čoveči. Žena, djevojka, sestra i mate, četiri su srpske reči indijskog sanskritskog poreka. Deva u Indiji označava božanstvo, a kod nas Srba, djevojka se smatra za jedno više ljudi. U južnim krajevima Srbije, pred djevojkom su ne tako davno ustajali i starci i djeca. Primi moljenje moje, o Hriste. I ne odgurni mene, sluškinju tvoju. Niti me jarošću svojom ne obliči u času iskora. Zato molim me, zlobivi Gospod, ne odbaci ovaj mali prinos svetom hramu prečiste tvoje matere i nadežde moje urodice. Zašto ne išteš nešto dragocenije nego samo te sube i nepokretne kosti? Kako do sada nisi shvatio da jazite? Srbi znaju za nešto skuplje od glave. Srbija nije šaka zovi koji je pozoba svaka brana koju donose vetar. Zaboravio se šta je rekao moj Lazar od svoje kuće. Ono što je za tebe pan, za mene je rada. Ljudi u mom okruženju nisu me razumeli.
tek što sam počela da učim slikarstvo, znala sam da ću biti prva srpska slikarka. Jednom su mi donijeli 50 ranjenih oficira. Letela sam od jednog do drugoga, u jednom trenutku zaplakala sam. Nemoć me potopila kao voda. I kad umrem, ja ću mnogo opet stati. Da budem kao hrabra i soka sveta. Bogu neće reći o granica kako nema. Ni grob mi neće reći o nema. Izniknut ću svuda gde se niče cveće. Gde vazduha ima, gde ga nema. Tamo za sveću, za šta se ne zna, za ono koliko...